Tijana trenutno ima zlatnu sedmicu u korenu i pastelno-plavu nijansu u dužini kose. Kod Tijane postoji jako velika razlika u boji ovde i ovde. Mi ćemo ovaj problem rešiti tako što ćemo da izvučemo pastelno-plave pramenove na površini. Tijana ima jednu srednju dužinu kose sada do ramena otprilike. I mi ćemo pokušati da na dogradnjom kose postignemo veću atraktivnost. Ona je mlada devojka, ima određenu visinu koja dozvoljava dugu kosu. I napravit ćemo joj jednu izuzetno kvalitetnu nadogradnju kose. Postavit ćemo joj pravu, prirodnu, ljudsku kosu. Jako je važno znati razliku između prave, prirodne, ljudske kose i kose koja se inače nalazi na tržištu, a naravno nije prava. Tijana će ovu svoju nadogradnju moći normalno da pere, češlja, farba, fenira, navija. Neće joj se mrsiti kosa i moći će da pravi razne frizure, imaće odličnu dužinu i otprilike do godinu dana će moći da nosi ovu nadogradnju. Nadogradnja kose je jako popularna još uvek. Važno je samo odabrati pravo mesto gde se radi sa kvalitetnim materijalom i kosom. Ono što je interesantno i što bi svi trebali da znaju da nadogradnja više nije nedostupna. Svako ko želi može svoju kosu da progusti ili da produši.